Dobrodošli, poštovani prijatelji, na pravom ste mestu, svi vi ljubitelji voćnih rakija, ali i kvalitetnih, jakih alkoholnih pića. Još jedna epizoda degustacije sa rakijom uglavnom, a vi znate da to uglavnom znači, da ne mora da znači da ćemo piti svaki put voćnu rakiju. Ovoga puta nešto sasvim drugačije. Probat ćemo jedno piće koje je srpsko, nekada je bilo i jugoslovensko, ovo konkretno je baš srpsko iz Srbije, još uvijek se proizvodi. Ovo se piće proizvodilo verovatno pre rođenja većine od vas. Pre mog sigurno. Mislim da je vrhunac svoje slave i doživalo negde u mojoj ranoj mladosti, pretpostavljam mladosti, zrelosti, a možda i nekim zrelim godinama, srednjim godinama nekih od vas koji ovo gledate. Želeo bih da se zahvalim svima koji prate naš vlog, YouTube kanal. Ako vam se sviđa ovo što radimo, stavite dole like, imate i ono subscribe, što u prevodu na naš jezik znači da se zapravo pretplatite na ovaj kanal i da dobijete obaveštenja kada izađe neki novi video koji izlazi otprilike jednomesečno. Mislim da to nije previše. Da nije previše često i da nećemo postati dosadni. Sa ove strane vidimo stalno neke flašice, stalno neki uzorci u praćenju. Ovo je neka kupaža dve rakije. Pa ovo je isto kupaža dve slične rakije, ali ovo izgleda malo starije, jel? Dve iste rakije, ali malo duže buretu. Takozvani uzorci u praćenju. Ovo je jedna fina čuturica, čelična, sa ovim kožnim omotačem, čiji poklopac su zapravo dve čašice od nerđećeg čelika, jako zgodna stvar za putovanja, kad negde svratite, da probate na brzinu, ali i da ponesete neki zanimljiv uzorak, da biste u miru svog doma probali i videli o čemu se radi. Tako, bar mi u rakiju uglavnom volimo da radimo. Da ne dužim dalje, piće koje ćemo danas da degustiramo, nećemo degustirati iz onih čaša na koje ste navikli, već iz jedne ovakve čaše koja liči na čašu za konjak. Dakle, danas degustiramo piće iz ovakve čaše, a to piće je, evo ga ovde, neki od vas već prepoznaju o čemu se radi, jedno efektno pakovanje, vidite ova kutija se ne otvara ni sa strane, ni pozadi, ima ovako jedan deo, hop, postolje, da, vidimo da piše Rubin, vidimo da piše XO, Extraordinary, neko će reći extra old, svakako na našem jeziku bismo rekli jako star konjak, ne, jako star vinjak. U Rubinu su se potrudili da proizvedu ne samo ovako jedno plemenito piće, već i da ga upakuju kako treba i da jedna prezentacija koja nije previše skupa, mislim da se ovo nije odrazilo previše na cenu, da izgleda ovako dobro, da izgleda ovako lepo i da ne bih ja gubio vreme, pošto se radi o vinjaku, ovo je pluta jako pohvalno, radi se o vinjaku, mešavini, kupaži, blendu, za one koji ne znaju, to je mešavina. Nekad zvuči malo otmenije kad koristimo strane reči. Opa, malo je staklo, kristal možda. Ostavit ćemo ovu čašu ovde. Neka ga malo, jer unutra su destilati koji su starili, vinski destilati koji su starili minimum 10, ali ovde ima i nekih destilata koji imaju do 25 godina. Možda neko više, možda neko manje. Poslovna tajna proizvođača, jel tako? Ali ono što je sigurno da je u pitanju za sada trenutno najstariji ekskluzivni proizvod koji se zove vinjak Rubin. Vinjak u meni uvek izaziva ponos, jer
To je zaista dovitljivo, inventivno ime, naziv za destilate vina koji su starili u hrastovim buradima i bačvama, naravno najpopularniji u svetu pod nazivom konjak. Konjak je zapravo grad u Šaranskoj regiji, gde se proizvodi ovo plemenito piće, ali mi pričamo o vinjaku i to je zaista, po mom mišljenju, i ne samo mom, dobar odgovor, jer se piće sličnog tipa proizvodi u mnogim zemljama Evrope, pa i u svetu. Zašto da ga zovemo brendi? Ne smemo, a ne bi ni trebalo da ga zovemo konjak, kao što ne bismo volili da, na primer, kolege iz Češke svoju šljivovicu zovu šumadijska šljivovica. Ne bi bilo u redu. Osim ako je ne kupe ovde, onda je tamo odnesu, pa se malo hvale, ali to je neka druga priča. Ako odete na naš blog, vidjet ćete da već tamo postoji nekoliko tekstova o vinjacima koji su se proizvodili u bivšoj Jugoslaviji, pa i nekima koji se proizvodi i danas. A ovo je nešto posebno. Pogledajte ovu boju, ovu tamnu boju, koja ne bi trebalo da sadrži neke dodatne boje. Ali ovakva čaša je stvarno zahvalnija za, pogotovo ovaj deo aroma, mirisni deo. Ovde onog alkoholnog nasrtaja gotovo da nema. 40% alkohola, jel? Osjeća se ta arhivnost. Kada imate već neko iskustvo sa starim, jakim alkoholnim pićima, možete odmah da osetite taj neuporedivi uticaj dobre hrastovine sa, da li je to voćni destilat, u ovom slučaju vinski destilat. Nema potrebe da previše hladimo ovakvo piće. Ovde u ovoj prostoriji je negde oko 20 stepeni, napolju čak i nešto više. A temperatura ovog vinjaka je nešto niža od 20 stepeni. Evo, prošlo je par minuta. To su note marcipana, čokoladnog mleka, kafe i čokolade, višanja, suvog voća, orašastih plodova. Definitivno ovo nemojte da pijete na prazan želudac. U stvari, ako želite i možete to sebi da priuštite, stavite slobodno ovaj vinjak u frižider, pijte ga sa kockicama leda. Vaš izbor. Ja biram da kažem da za pomodarstvo uvek ima vremena. Ja bih da se vratimo malo nekim starijim, dobrim stvarima, kao što je ovaj vinjak. Prijetna gorčina, lepe kiseline koje ne zaista vraćaju na polazište ovog pića, to je vinova loza. To nećete osetiti u mlađim varijantama ovog pića. Niti bilo kog sličnog, kao što su konjaci. I kada čitate tekstove na blogu Rakije uglavnom, vidjet ćete da je reč atmosfera jedna od češćih pojmova. A to je u stvari ono lično, subjektivno, ono mesto gde vas dovede piće koje pijete. Ok, i društvo, okruženje, ali pre svega piće. I to je samo vaše. Budite ponosni na vaše utiske. Mi smo možda bili ponosni na svoje, pa smo ih zapisali i podelili sa vama. Nadam se da uživate. Hvala što ste sa nama. Ova atmosfera je, podsjeća malo i na atmosferu memljivog podruma, ali u dobrom smislu. Kameni podrum sa nekom kom nema puno sunca, ili ga uopšte nema, ali ima paučine, ima sasvim dovoljno vlage da piće koje stari ne bi prebrzo i previše izgubilo na zapremini, ni na alkoholnoj jačini. Jedno od retkih pića gde mi 40% prija, obično volim malo više.
Nema one bonifikacije, nema one slatkoće, nema onih bombonastih nota. Ako je to karamel, onda je to... Onda ovo nije karamel koji ćete naći u nekom jeftinom sirupu. Ovde je taj kvalitetni tamni šećer koji je krenuo da se topi. To je više ta aroma. Tu su neki lepi začini. Možemo malo da se poigramo, ja ovo zaista nisam greo iznad plamena sveće, evo, možemo dlanu malo da podignemo temperaturu, da vidimo koliko se šta menja. Malo su te same note topli, malo imamo marcipana, malo orah. Duvan, stvarno piće kome je bilo šteta kratko uživati. Ali ne možemo ni ovaj video da produžimo preko svake mere. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se.